Ja kažem, ne radujem se nikada tim velikim radovima, ovo je praktično, da ne kažem, državni projekat. Radi EMS, prevezivanje 110-ke velike trafostanice na visokonaponsku mrežu i tako dalje, to je ono što imamo informaciju od njih, tako da to su radovi koji nama prave strahovite probleme. Generalno, naš sistem bez električke energije ne može da funkcioniše.